Prema istraživanjima Svetskog ekonomskog foruma, pristup izvorima finansiranja predstavlja jedan od tri najproblematičnija faktora za poslovanje u Srbiji. USAID projekat za bolje uslove poslovanja širom Srbije sprovodi regionalne okrugle stolove na temu pristup izvorima finansiranja malih i srednjih preduzeća, a u organizaciji ove institucije i regionalne privredne komore u Subotici je danas održan okrugli sto sa ciljem detektovanja osnovnih problema i razmene iskustava u pogledu pristupa malih i srednjih preduzeća izvorima finansiranja. There are many. Access to credit is a national challenge, but there are very much regional difficulties. Preduzeće se žale na mnogo toga. Pristup izvorima finansiranja je problem na nivou cele zemlje, ali postoji posebne razlike između regiona. But obviously there are factors that are common to everyone, includes the cost of financing is quite high. Činjenice koje su isti za sve su to što je cena uzimanja kredita jako visoka. And in particular in the Vojvodina region, it's about finding banks and financial institutions that understand agricultural lending. A u Vojvodini je problem posebno naći banke i druge institucije koje razumeju kako je to kreditirati poljoprivredu. And another major constraint is helping businesses understand what they need to do in order to get bank financing. A drugi problem je kako obavestiti preduzeće o tome šta treba da urade da bi dobila kredit od banaka. Hát a termelés az eléggé nehézkesen megy, most itt állunk az országban, egyik részt az miatt, hogy a fizetés képtelenség akkora, hogy sok olyan vállalat, amelyek különben jó is dolgoznak, de eladósodnak az miatt, mert mások nem fizetnek nekik, és ebben a bankoknak kellene, hogy segítsenek, hogy kicsit megkönnyítsék azt, hogy minél gyorsabban pénzhez jussunk egyik részből, a másik részből pedig a kamatot is, hogy lecsökkentsék, mert ez kimondottan nagy százalékban elveszi a lehetőséget a cégektől, hogy úgy termeljenek, ahogy azt elképzelték. Milyen, hogy fejlesztési bank, ez biztos, hogy nagyon sokat segítene rajtunk, hogyha ez megalakul, és hogyha ők más szemmel fognak ránk nézni, és több segítséggel fognak irántuk lenni, akkor én ezt csak tudom megköszönni, hogy ezt megalakítsák. Ki ono, što zabrinjava? Ako pogledamo samo 2009. i 2011. vidite se u dvije oblasti pad broja firmi, znači opadaju biznisi, opadaju poslovice, ukidaju se preduzeća, povećava se broj nezaposlenih i bježi se iz dijela proizvodnje čak u dio usluga, teškoće u naplati potraživanja. Svu je to regulisano u svijetu na neki način zakonom kod nas. Evo dvije godine se čeramo da imamo uredbu. I ta uredba je još nejasna. To je jedna stvar koju smo nekada davno imali, ja barem se sećam toga kada smo imali ograničeni broj dana, kada je svako preduzeće moralo da plati. Međutim, to sada je prepušteno onome kako hoće i to jako otežava, jer nikada ne znamo kad će neko nama da izvrši plaćanje, samim tim ne možemo ni mi da obećamo našim dobavljačima plaćanje, i tako da to ide na neki način u krug, što dovodi do toga da smo nesigurni i u proizvodnji, a nesigurni smo i u plaćanju, i to stvara jednu takvu atmosferu koja baš nije najbolja. Mora se regulisati plaćanje, oročiti plaćanje, a ono što je bitno i što privrednici traže da u tom sistemu budu svi, znači i država, i budžet, i javna preduzeća, ne samo realni sektor. Današnja tema je posvećena drugoj karti, nedostatak obrtnih sredstava, ne samo obrtnih sredstava, uopšte finansijska konstrukcija je potpuno nejasna kad su u pitanju mala i srednja preduzeća. Prošle godine smo ovdje otvorili priču baš na ovom mjestu sa guvernerom, jer definitivno Srbija mora da ima razvojnu banku. Ali evo godinu dana nismo dobili zakon o razvojnoj banci. Da li u svetu postoji primjer zemlje koja očekuje konkurentnost i razvoj privredni, a da nema razvojnu banku? Ja sam obišao mnogo zemalja i niđe nisam naišao da neko misli sebe loše i da sebe nešto radi loše. Neću da kažem kod nas da je suprotno,
ali ne mogu da nađem oni koji zaista rade dobro i hoće da pomogu dobro. Šta neka dosadašnja iskustva kažu, u kom pravcu treba male i srednje preduzeće da razmišljaju, znači koje poteze treba da povlače da bi mogli da dođu do finansijskih sredstava? Well, SMEs are very interested in getting financing. Mali i srednji preduzeća su veoma zainteresovani za kredite. And it turns out that most of the financing that's used today is to meet short-term obligations, including taxes. Ispostavlja se da najveći deo finansiranja koje preduzeće povlače ovih dana zapravo da bi se zadovoljili njihove kratkoročne obaveze, uključujući plaćanje poreza. But a source of optimism for us is if we can increase the balance of financing for businesses that they will invest into to grow. Ali ako budemo mogli da povećamo pristup finansiranju kod tih malih preduzeća, ona će taj novac, nadamo se i optimisti smo u tom pitanju, potrebiti za razvoj. Tu bi trebalo možda malo više banke ovako da nam pomognu, da malo olakšaju nama i što se tiče vremenski dobijanje kredita i s druge strane da kamatne stope ovaj ne budu toliko velike koliko jesu. I think that the banks have to develop products that are favorable for SMEs. Banke moraju da poboljšaju svoju ponudu kako bi ona bila primamljivija malim i srednjim preduzećima. They have to work harder to understand what the small businesses need. Banke moraju takođe napornije da rade da bi razumele šta je potrebno malim i srednjim preduzećima. Kako će biti uloga bele knjige? Yeah, the white paper is to outline a set of policy measures and recommendations for the government to consider. U beloj knjizi će biti naveden set mera i preporuka koje će vlada Srbije da razmotri. Based on feedback from businesses directly. I to će se zasnivati na informacijama koje smo dobili od samih preduzeća. A pazite, prvo je tragično da moramo tražiti pomoć sa strane da bi naćerali u ovoj zemlji mnoge da rade svoj posao. A druge, a da kad ga rade, da ga rade kvalitetno. Toliko institucija, toliko banaka o zemlji i razvoju ne razmišljamo onako kako bi to trebalo. I mislim da je čak i drago da su privrednici ti koji barem neđe imaju priliku da kažu koji problemi tište, a mi nastojimo da probamo to otkloniti koliko je to moguće. Pre 100 godina, kada je Subotica eksplodirala u ekonomskom smislu i kada je izgrađena kao grad, Subotičani su bili jednostavno u lošem položaju zbog toga što su banke sa strane dolazile ovde i nudile kredite sa stravično visokim kamatama. U tom trenutku odlučili su da sami osnuju svoju banku i da uz niže kamate svoj razvoj forsiraju. Da li bi to bio recept i danas? I think having a good local knowledge is important, and if it means that you have to have regional banks that understand the businesses in Subotica and the Vojvodina region, absolutely. Bitno je poznavati regionalne i lokalne prilike i ako vam je za to potrebna banka koja će da radi na nivou Vojvodine, na nivou Subotice, onda je to svakako dobra ideja.